Dobar dan! Nove priče spremili smo vam i danas. Počinje Detoksik. Uživajte! Ne moraš nikome da objašnjavaš snimanje emisije 24 sata. A i niko ti ne nedostaje. Da, ozbiljno. To mi je najbolje. Mitra voli kad joj pevam neke pesme ovako, znači, narodne. Voli kad čuje taj neki srce moje deli se i onda prati mi kao, aha, peva i ona. Naše uraganke nestaju. I dok se vredno spremaju za Euroviziju, one su gostovale u emisiji Studio koja će se emitovati u subotu. A evo šta su nam ove tri lepotice otkrile. Nasmejane, pozitivne, srećne i uvek spremne na druženje sa medijima. Tako je, družili smo se sa devojkom iz grupe Hurricane koje su nam odmah otkrile kako je bilo na snimanju emisije Studio koja se emituje ove subote na RTS-u od 21 sat. Ja, hvala! Kako ste se dobili, kako ste se osmislili, malo zanimljivo. Nama se još više sviđa akustična verzija naše pesme. Mogli bismo i sa tom da odemo. Da, lagano. Pa dobro, šta? Lagano. Reći o albumu. Jako smo zadovoljni. Osim svoje pesme, one su otpevale i pesmu Čuvene Ruslane. Bombastično. Mi smo to od uvek htele. Nas ti smo uvek htele da budemo Ruslane. I to nam je zajednički omiljena evrovizijska pesma, tako da nam se to sad ostvari. Mislim da smo dobro to izveli. Dobro je najviše skakao. Pa sve tri skaka. Ne znam se koja i više. Ne znam se, stvarno. Ja sam se u jednom trenutku zaboravila, pa sam ostala napred da trebalo da se vratim, tako da... Nismo imale vremena za koreografiju, ali bit će. A da li su devojke spremile koreografije za svoju pesmu Loko Loko, kojom će nas predstavljati na Euroviziji? Koreografija za Euroviziju je spremna. Mi smo spremne za koji god scenariju da se ono... Pokrivene smo. Pokrivene smo. Dve lepotice su single, Sanja i Ivana, pa nas je zanimalo koje su to prednosti single devojaka. Samo prednosti. Koje? Ajde, Ivana. Sve. Počeši od dvije, tri, treba savjet. Devojke vole da slušaju savjeta od dvije devojaka. Sloboda. Sloboda. Kretanja. Ajde, reći ti. Imaš slobodno vreme, malo za sebe. Možeš da se posvetiš svom poslu. Posvećeno sebi. Ne moraš nikome se javljaš na stopu. Da. Ne, ne sam to mori. Ne moraš nikome da objašnjavaš snimanje emisije 24 sata. A i niko ti ne nedostaje. Da, ozbiljno. To mi je najbolje. Znači ne nedostaju. Ne, savršeno mi je ovde. Svoj si na svom. Tako. A da li su bivši momci bili ipak pogrešan izbor? Da. Znate ko je bio moj muškarac, mogu to da kažem, bez veze. Pa svi. Bili su nekako naš izbor u tom nekom našem trenutku u životu, tako da sve lekcija nije... Opravde mi je. Da. Sada ste uradili si imenom postavu Tatona Life Coach? Volim. To od kada je prosvetlila se. Prosvetlila se. A onda nam je Ksenija otkrila čari života u dvoje. Ušuškan si, siguran si, uvek te neko vozi, kuva mi. Volim ga, voli on mene. Lijepo mi. I vama ovo nedostaje? Ne, nedostaje pa to. Ne. Ne. Kao ne. Trenutno ne. Ima vremena, ima vremena. Volimo se međusobno. A da li su njih dve zaljubljive prirode? Pa ja sam... Zaljubi se 5-6 puta u roku od 3 minute. Bić. Avantura mapa pa. Avantura za jednu noć ih ne zanima. Rada se dogodi, nemamo mi vremena sad za to. Ili bar simpatije, ili bar ne, ili ste okej sa tim za jednu noć, da se nešto dogodi. Šta li, da se neko svidi? Kako je to ozbiljno video? Da ste tu isti kop za jednu noć. Kao reci, budi iskreno, može kao. Ne, mi smo samo za dugoročne ljubavi, samo za ozbiljne stvari, zato i čekamo, zato i jesmo same, zato što čekamo pravu ljubav princa na belom konju koji će bude i lep, i duhovit, i zanimljiv, i zgodan, i sve. Sanja, avantura, ma pa pa. Za kraj, Sanja nam je stidljivo rekla da je postala popularnija na društvenim mrežama od kada nema momka. Meni jeste malo. Meni pao. Jo, reci. Šta beše, nešto sam htjela da kažem. Da li si se povećao rič? Da, da, ali ja sam na jednoj emisiji rekla da mi niko ne muva. Od tad mi zvimo. Znači moraš da kažeš. Reci, Ivana. Da, ali istina je da nas stvarno niko ne prilazi. Družili smo se sa pevačem Milanom Dinčićem Dinčom i njegovom suprugom Jelenom.
Njega baš dugo nismo videli, pa možemo slobodno da kažemo da je ovo premijera druženja sa pevačem Milanom Dinčićem Dinčom. Pa gledajte, na neki način kao da sam predostio da će ovo da se desi, iskreno. Malo sam se pre ove cele priče povukao, zbog roditeljstva naravno, najprije prvo dete, sad i drugo. I onda malo mi je tu bilo previše da sad ja nešto potenciram emisija, da deca tu i supruga ispaštuju, da stanu velika obaveza to oko dece i onda sam se... Muško to kaže. Želeo u potpunosti posvetiti. Malo smirio, da, posvetio se deci. Pevač tvrdi da se smirio i u privatnom, ali i u poslovnom smislu. Pa jesam, iskreno, dok se nisam oženio, tu je bilo i izlazaka i bilo je mnogo, mnogo više posla ranije. Kasnije sam se smirio tako i privatno i poslovno, a pogotovo od kad smo zajedno. Naša bivša koleginica Jelena, njegova supruga, nam je otkrila kako su podelili obaveze i kako su se snašli oko čuvanja dece. Sa prvim detetom je bilo wow, sve super, svi da ti pomognu, jedna beba i onda kad ti nju uspeš možeš da budeš miran. Sa drugim je mnogo lakše u onom smislu, znaš šta te čeka i to nespavanje i sve, ali mnogo više obaveze i odgovornosti u smislu ja sam zadužena oko bebe, ali on mora da preuzme nama, već Vukan veliki, 3 godine dečak, i da ga izvede napolje i da uči ga da šutira loptu. Znači, to je jedan mali čovek koji zahteva i da ga vaspitavamo i da s njim šetamo, a ja već moram da ostajem kod kuće zbog situacije i zbog bebe. Tako da zaista na ravne časti sada delimo, samo što smo se možda podelili na smenu. Samo kaže, jeco, ćeš ti sada danas napolje ili ja, sve u hodu radimo, nema više odmora. Ko je da kad me neko pita, što zbog mene seče vene? A sada jedno teško pitanje. Ko manje spava? Ona. Zato imam ja stvarno imam jak san. Ja koliko god da sam aktivan s decom preko dana, ja zaspim 10-11 i onda sam budan. Ujutru sam ja glavni, ali stvarno što se tiče spavanja, ona ne spava. To je i naučno dokazano. Majke kada se porode, one imaju taj neki instinkt da čuju kad beba trepne. On čuje kad ona baš zavrišti noću, ali majka je majka. Mislim, i kad on izvede decu, ja samo razmišljam da li dobro čuva, da li stavio kafu. Prosto mislim da je prirodno da majka, možda tih prve 2 godine ne spava, a posle aktivno i takako učestvuje kada je muško da je tu pitanje. Mila nam je otkrio šta njegova ćerkica voli da joj peva. Mitra voli kad joj pevam neke pesme ovako, znači narodne. Voli kad čuje taj neki srce moje deli se i onda prati mi kao aha, peva i onda. Za kraj, Milan i Jelena su posavetovali mlade parove. Kada biraju partnera pod broj 1, sa kim će mladim da osnovi porodicu? Pa da, najlakše roditi to dete, ali moraš da ga vaspitaš, treba mnogo strpljenja i fleksibilnosti. To malo dete se svaki dan menja. Pre 2 dana je jedno hteo, po sad drugo. Ja sam tako, slobodno mogu da kažem, vodio ovu našu avanturu sa decom, jer mislim da je naša najveća misija sada samo da ih vaspitamo. Da budu skromni, tako je, ali mi se negdje družimo s takvim skromnim i normalnim ljudima, zato nas ne nema u medijima i stvarno, ja bih savjetovao mladim parovima da imaju trpljenja i smirenja prema svom izabraniku, izabranici, da se poštuju, da kroz trpljenje i smirenje grade ljubav u braku i da im to bude osnovica i da rade na deci, deca će dati još više ljubavi njima. Znate da su naše zvezde veoma aktivne na društvenim mrežama, pa smo tako i mi ispratili šta to sve oni rade. Luna Đovani i Marko Miljković odlažu venčanje jer njihov kum Sava Radović zbog korone ne može da dođe u Srbiju. Poznati par dogovorio se da ih venča čovek s kojim se Miljković družio još od prvog velikog brata u kojem su zajedno učestvovali. Oni će se izgleda venčati tek pred Lunin porođaj jer kum Sava živi u Nemačkoj i zbog pandemije koronavirusa ne može da dođe u Srbiju. Priča dobro obavešten izvor i dodaje da se budući mladenci ne nerviraju mnogo zbog toga. Marko i Luna su se dogovorili da sačekaju Savu i izgovore sudbonosno da onda kad on bude mogao da dođe u Srbiju. Miljković i Radović su mnogo dobri prijatelji i dogovorili su se da se okume. Luna i Marko svakako ne žure sa venčanjem jer zbog cele situacije sa virusom ne mogu da naprave svadbu kakvu žele. Ne žuri im se sa venčanjem jer sada ne mogu da naprave svadbu svojih snova, ali s druge strane ne žele ni da im se beba rodi dok nisu u braku. Završava izvor za Informer. Pevačica Goca Tržan otputovala je sa suprugom Rašom Novakovićem, a mnogi sumnjaju da imaju dobar povod.
Navodno, Goca i Raša ne odustaju od želje da postanu roditelji. Naime, Goca se sada sa svojim suprugom javila iz Praga, gde je, pretpostavlja se, otputovala kako bi se na nekoj od čuvenih klinika podvrgla vantelesnoj oplodnji. Srećno, mili naši golubčići, volimo vas. Ako ste tu, zbog čega pretpostavljam, neka vam je sa srećom. Znamo da ćete sada uspeti. Nizale su se reči podrške i ljubavi ispod fotografije nastale na Starogradskom trgu, koju je Goca podelila na svom Instagram profilu. Podsetimo, Goca Tržan od samog početka otvoreno govori o vantelesnoj oplodnji i pokušajima da sa Rašom dobije bebu. Samo žene koje prolaze kroz proces vantelesne oplodnje znaju koliko je on zapravo težak. Mesecima pre odlaska idete na analize gde vam svakih nekoliko dana vade krv, a potom to nosite kod lekara, pa sve tako u krug. Pričala je Goca svojevremeno. Hvala što ste i danas bili sa nama. Nove priče očekujte već sutra u isto vreme. A do tada gledajte Toxic TV i pratite nas na našem YouTube kanalu. Doviđenja!